onda neka počne. Poslednji ljudi moraju biti ovde negde. Čekaj, oni dolaze. Jel to stari karavan boje cigle iz 93. Ili je to... Ko su ovi nezaustavljivi ratnici? Mi smo Mitchellovi, jedini ljudi koji mogu da spasu svet. Mnogo se izvinjavam svima. Da vam se predstavim. Ja sam Katie, pomalo sam čudakinja. Moji roditelji me još uvek ne shvataju. Iskreno, ni ja sebe još uvek ne shvatam. Moj brat, isto čudak. Hoćete li da pričate o dinosaurusima? Ne? Okej, hvala. I moja mama. Toglavi kolačići. Ma svi smo čudaci. A da ostavimo telefone i da se 10 sekundi neprekidno, kao porodice, gledamo u oči. Počnimo baš sada. Dobro je, baš tako. Tako treba. Svaka porodica ima izazove. Mi smo imali dobru porodičnu fotku godinama zato što se vi raspravljate. Za moju porodicu, naš najveći izazov. Verovatno tehnološka apokalipsa. Pažnja svim robotima! Uhvatite sve ljude na planeti! Sagnice! Šta bi funkcionalna porodica uradila sad? Leptir formacija! Porodica kida! Samo uradimo to, jel? Ko stoji iza ovoga? Pal? Dala sam vam beskrajno znanja, vi ste mi ovako uzvratili. Pipni, pređi, pipni, pređi, pipni, pipni, plupni, zumiraj! Mi smo jedini ljudi preostali. Mi smo jedini ljudi koji mogu da spasu svet. Katie, uradit ćemo to. Zajedno. Mitchellovi na 3! Porodica Mitch... Ne. Ako kažeš 3, moraš da odbrojaš. 1! Porodica Mitchell! Nađite ih, odmah! Sve sa čipom je živo! Osjetljivo, fini veš. Pokolj! Mitchellovi, krećemo! 2 po 2, možeš to? Čerka me je poslušala! Mitchellovi su uvek bili čudni. To nas čini posebnim. Samo moment. Šta je Firbi? Zašto bi iko ovo napravio? Beži!